Evo, ljudi su tu i ja sam tu s njima i nije mi zima. Evo, ljudi su zadovoljni životom. Jeste vi zadovoljni grejanjem barem? Ako nemate grejanje kući, dođite u autobus. Dobro veče. Evo, ja se smijem s vama, a vi se smijete sa mnom i hvala vam što ste mi pomogli da se smijemo zajedno, jer osmeh na licu je najvažniji. A ako smo tužni, onda kao da smo za struju dužni. Ne. Nije ti lako. A što ste svi tako kod svekle, one trule svekle na pijaci, one što su ispod tezge? Zašto? Zašto ste? Što niste kao ja ovako oplemenjen? A što i vi imate oplemenjivač? A da imate srca za mene, pa da se smijemo, da se rukujemo. A što ako dođe Brad Pitt i se rukuje sa njim, a on tebe ne poznaje. A ja te poznajem, ja sam tvoj komšija i neće se družiti sa mnom. I neće da pije čaj od nane. Zašto? Imam ja dušu. Ja hoću pijem čaj od nane, a nemam s kim. Oladio se čaj. Ja ga zagreo i oladi se. Evo, ova žena se krenula pogrešno. Evo, Brad Pitt kad dođe, ona se rukuje sa njim. I drug Tito kad je dolazio, tvoja majka je čekala, je tako? Je ga čekala? Pa što nije čekala svog muža kući, nego čekala je, zato se i razveo muž, jer on je bio ljubomoran na Titu, što je ona čekala Tita. Viš, ne može sad i Tito, i partija, i kad je pravio dete, tebe, ne može, kako da pravi dete kad ona čeka Tita? On je teo tebe da pravi, pa je pravio u četvrtak, pošto Tito nije u četvrtak dolazio, bio u sredu, on je bio ljubomoran. Dale. I ti se ne bi rodila da je drug Tito ostao i četvrtak. Znači moraš da budeš malo da kažeš uvat drug Tito i to. A Čaleta da podržiš, da mu kupiš burek sa sirom i jogurt. Dale. Burek sa sirom. Ale. Drži se ženo da ne padneš. To. Imaš lepe ruke ženo. Ne moraš da se sekiraš. Ne brini. Ima ko da te voli. Nije ti lako. Ale. Evo, ja, malo smo se nasmijali po ljudi ovako našlo. osmeh. Evo, ljudi su se smijali sa mnom i hvala im što su se družili sa mnom, jer šta ćete? Lako je biti sam, to jest teško je biti sam, a lakše u dvoje. Voditi ljubav. Ne možda vodiš ljubav sam sa sobom. Mora da voliš ljubav sa ženskom. Da je zavatiš i ona tebe, a ne ono, ko mrtva priroda. Ja njima jednom rekao u 94, pa zavatajte se, uvatite se, a oni tek posle. Znači ja trebim kažem da se zavataju, a oni sede jedni pored drugi ko neke uramljene slike. Pa kakvi ste vi to ljudi? Gde mi je ljubav? A šta treba pare za ljubav? Ne treba. Samo krevet ti treba, neki stari. Od Sremerice. Nije mi lako. Ali. Evo, ova ženska je otišla mislima u daleko. Nije ti lako. Evo, ovi su tu. Ali onako, u prolazu. Zdravo, druže. Evo, ja pokušavam da budem srećniji. Evo, ova srećna žena, ali nekako utučena u sebe. A zašto si žena utučena? Što se ne raduješ? Šta, ti hoće da budeš neka pevačica? Ma nemoj to da radiš, podaš dušu đavolu. Šta? Ideš tamo, snimaš pesme i moraš da te pipka onaj šef. Nemoj to da radiš sebi, podaš dušu đavolu. Budi ovdje sa mnom i snimimo klipčinu za dž, a ne za b. Evo ova, možda neće da se pomeri. Glava stoji u mestu, a ti se pomerila. Barem nešto. Barem nešto. Ali. Nemoj da poslije kažem YouTube, ovi svi tamo, kakvi su Beograđani, ne vas mrze, nemoj to da radiš sebi. Ja sam samo projektor, projekat, ovaj samo projekat, snimam Beograđane u autobusu, kakvi smo. Ako smo loše se postavimo jedni prema drugima, oni će kažu, neću da dođem u Beograd, ovi su drski bezobrazni. Ako smo dobri, onda će dobar bude klip. Znači, budemo ljubazni jedni prema drugima i vodimo ljubav, a ne rat. E, što ti misliš o ljubavi, drugarice? O ljubavi... Pa kaži nešto, gledat ćete ovi iz Sarajeva i iz Banja Luke. Ne. Banja Luka, nema Luka.